Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz aritmetičke progresije. Dato nam je da je zbir prvih 9 članova aritmetičke progresije za 164 veći od zbira prvih 5 članova te progresije. Kako to možemo da napišemo? Dakle imamo a1 plus a2 plus i tako dalje plus a9 je za 164 veće od zbira prvih 5 članova, znači moramo da dodamo na zbir prvih 5 članova još 164. Šta nam kazuje druga rečenica? Druga rečenica kazuje ako je deveti član za 14 manji, znači imamo deveti član za 14 manji od dvostruke vrednosti šestog člana. Znači ako je on manji za 14, ako mu dodam 14, bit će jednak od dvostruke vrednosti šestog člana, znači imamo 2 puta a6. E sad, ovde imamo sa leve i sa desne strane jednačine zbir od a1 do a5, tako da mogu da ga skratim s ovim zbirom ovde od a1 do a5 i ovde će ostati preostali zbir, dakle, od a5 do a9, znači imat ćemo da je a6 plus a7 plus a8 plus a9 jednako 164. Kako možemo da napišemo A6? A6 možemo napišemo kao A1 plus 5D, slično A7 pišemo kao A1 plus 6D, A8 pišemo kao A1 plus 7D i A9 pišemo kao A1 plus 8D. To treba da bude jednako 164. Sabiramo A-ove, 1, 2, 3, 4, dakle imamo 4 A-ova, 4 A1 plus 5D i 6D, to je 11D, i 7D 18D i 8D 26D, znači plus 26D da je jednako 164. Sada celu jednačinu možemo skratimo sa 2 da bi nam bilo lakše, dobijemo jednačinu 2A1 plus 13D da je jednako 82. To će biti prva jednačina našeg sistema, drugu jednačinu ćemo dobiti iz ove druge jednakosti, znači A9 možemo napišemo kao A1 plus 8D, i plus 14 da je jednako 2 puta A6 možemo napišemo kao A1 plus 5D. Dakle imamo A1 plus 8D plus 14 da je jednako, ovde množimo sve sa dvojkom, znači imat ćemo 2A1 plus 10D. Sad ovo A1 mogu recimo da prebacim sa desne strane, a ovo 10D da prebacim sa leve. Čisto da dobijemo čemu je jednako ili A1 ili D. Dakle, imat ćemo sa leve strane 8D plus 14 minus 10D, pošto smo ga stavili sa druge strane, menjamo se znak, da je jednako 2A1 minus A1. Ovo A1 kad prebacimo sa desne strane, menjamo se znak. Dakle, imat ćemo 14 minus 10D plus 8D, to je minus 2D, da je jednako 2A1 minus A1, to je A1. Ajde, mogu ga napišemo ovako sa leve strane. Dakle, A1 je jednako 14 minus 2D, dobijamo drugu jednačinu i mogu direktno da ubacim ovo prvu, znači svuda gde vidim A1, evo ga ovde, pisat ću 14 minus 2D, znači imat ćemo 2 puta 14 minus 2D plus 13D, da je jednako 82, 2 puta 14 je 28, 2 puta minus 2D, to je minus 4D, plus 13D, da je jednako 82. 14D minus 4D, to je 9D. 9D treba bude jednako 82 minus 28, znači 9D će biti jednako 82 minus 28 je 54. Podelimo jednačinu sa 9 i dobijemo da je D jednako 54 podeljeno sa 9, odnosno D jednako 6. Sad kad smo dobili da je D jednako 6, vratimo recimo ovu jednačinu ovde, i umesto D pišemo 6, dakle imat ćemo da je A1 jednako 14 minus 2 puta 6, A1 će biti jednako 14 minus 12, A1 će biti jednako 2. Nama po tekstu zadatka je potrebno da nađemo proizvod prva dva člana te progresije, znači potrebno je da nađemo koliko je A1 puta A2, A1 puta A2 je jednako A1 puta A2, mogu napišem kao A1 plus D. I sad ćemo to da menjamo, dakle A1 nam je 2, a D nam je 6, znači imat ćemo da je to jednako 2 puta
8, odnosno to je jednako 16. Dakle, dobili smo da je proizvod prva dva člana ove naše progresije 16. Zaokružujemo odgovor po da. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.